Kad se ono dešavalo sa mnom, bi uzeo sjekiru i odrubio glavu i meni i njoj. Zato sam ti govorio. I ovo što se sad dešava ti nije potrebno. Nego si ti djevojko bolesna i šizofrenična i ne znaš šta radiš. I svaki izgovor ti je moja pogubljenost. Kako nisi pogubljena da budeš normalna malo? Aj pogubi se da budeš normalna. Da se ne muvaš, da ne ideš iz kreveta u krevet, da ne vrijeđaš, da ne radiš ne znam šta. Znaš šta bi ti muškarac nakon 5 godina braka napravio u tom momentu? Ne bi izneo ovo što izneo nakon 8 mjeseci, nego bi uzeo sjekiru i mali mozak bi ti raspilio i pojeo ga na kašiku. Pa nije, zato što je svjestan jel je normalan, ali znaš šta bi ti neko napravio nakon 5 godina, pa puna crna kronika, izađi van pa prelistaj, pa pogledaj malo šta bi ti njemu napravila. A šta bi ti njemu, ti si meni prva rekla da bi njemu napravila da je to da bi mu otvorila glavu. Ko zna u tom momentu šta razumiješ, bi napravila. Zato, svi mi pričamo zato, šta bi jedni ja drugima, ne volim, Milane, kad se desi. Evo, ako kasnije bude imao riječ, ne volim da se, pogotovo ne želim nikakav konflikt sa njom i nikakav da ona doživljava bilo kakav napad sa moje strane, ali ne doživljavam nešto ni s njene, ali malo me provuče kako sam joj potreban. Da li da me provuče loše, da li da me provuče dobro. Dobro, izvini što se s tobom ja sve ovo desilo, jebi ga, trudit ću se da te ne provučim. Ja sam kod ove žene tražio jednu stvar od samog početka i neka bude jasna. Da bude svjesna onoga što smo uradili, da budeš dostojanstvena, ponizna i dama. Da ne budeš budaletina koja će skakat ovdje, plesat, dičit se, hvalit se na budžetu dok ja spavam u hotelu da si proslavila seksom i da radiš neke stvari koje radiš sada. I koje se tebi obijaju na kraju o glavu. Samo sam tražio da budeš normalna, neka ja budem taj koji će biti ludi budala. Već ako je to potrebno. Ali ne, radi vaših misterija, enigmi, začkoljica, strategija, bolesti i ludila, što kaže Đedović Irko, baš se lepo društvance upleo. Razumiješ? Došao s ulice, bježi od 1000 mogućih stranja, bolje da me izbušilo ko svinju, nego što sam se ovdje došao da mi se priča o heroinu, kocki, mrtvima, živima, magijama, prevarama, zabludama i ne znam čemu. Pa bolje ja onom što mi se pričalo. Ja bi kao ti si kurva, prevarila si me ona njemu, ti si šonja, nisi ja ovo radio. Ja sam šonja. Ja imam, Milane. Svet ne veruje. Ja, Milane, politika, ja, je... mene je sramota. Oni, brat njegov, oni takve psovke imaju da to ovo... Evo, ovo je normalne svađe. Ja vidim što ona spominje Davida. Kako ja njoj da ne spomenem ostavljenu braću? Pa tvoj David spominje mene! Tvoj David je spominjao mene, Martini! Sestru! Da, tvoj David je došao u apartman da priča o meni. Dva momka neka, dva brata. Šta? Šta si pomenula danas dva brata neka? Šta dva brata? Pa kad je on rekao za... Da... A neću ja o tome da pričam. Šta? Neću ja o tome da pričam. David ubio nekog? David, ne. Nego? Ne, nije nikog, nikog nije ubio. Hoću samo da se vratim na ovu priču, to me ne interesuje. Razumem. Razumiješ ti vrlo dobro, sve ti razumeš. Kako, ubijena braća? Evo, Aleks... Danas nemoj da ja pričam... Ja znam da si sve u slovo ovako zgledao, napolju znam šta je, ne mogu da prenesem. Milane! Aha, znam na što aludira. Aha! Pa mogu da ga spomenem. A ne njega, nego druge ljude da spomenem. Koga? Iz tog okruženja. Koga? Pa da ti mama posle ide u Rikard sa retrovizorima. Pa. Moja mama bi je Rikard sa retrovizorima. Da. Previše se ti nakačio na moja majka, ovo će te previše koštati, ona, vjeruj. Previše ona ulazi vjeruj u ljudi, previše spominje tvoje ljude. Vjeruj mi, to što ti je taj tvoj brat napunio a mozak, tvoj brat ti napunio mozak, znaš, i držao ti predavanje u apartmanu, pa si ti došao da soliš ovdje po mojoj mami i po svima. Pazi da te ne košta isti taj tvoj brat kao što te koštao do sada, kad ti je okrenuo leđa. Znaš, a ja sam bila tu kad te ostavio ko kera sa džakovima ondje, a ta ista moja mama, problem. Ta ista moja mama išla sa nama. Što sam upao znaš, u zabludu da je meni da, neko, upao da je meni neko ne, bolji od nekog bolji. Očima da ja se vama još jednom izvinjavam i sad se pokazala da ste tu. Ti znaš da je to tako i što posle toga te nije mogao gledati. Na osnovu čega sam ja bio uspešniji kad nemam ništa, kad sam neradnik i nesposoban. Kako sam ja bio uspešniji? Ne interesuje me ta porodica, hvala Bogu. Ja kažem hvala Bogu pa sam se rešila. Ovo su ljudi koji će se i dalje godinama provlačiti kroz reality. Reality porodica gdje su svi ušli u reality i svi željeli da ovdje tvoj na konto, moj ne, moja eventualno može da se oglasi na društvenim mrežama, da uđe u reality. Pa zato da to se zabranila. Pa tvoja ja mama je htjela pre tebe ja da uđe u reality. Jel, stvarno. Htjela da uđe u reality, stvarno. Kad je ti? Stvarno. Pa ti znaš sas kakve si probleme bila stvarno. Pravila. Stvarno. Pa zašto smo sedali stvarno. U kola i išli 80-90 km dalje da bi se ti srela s njom, da bi ti nju napušla, da bi ti njoj rekla. Zato što je htjela da uđe u reality. Joj, ajde, Ološu, jedan vidi, Ološ. Rekla bi ti kakva ti posla nisu ravna za ovo što ti pričaš i šta ti izgovaraš. Ne spominji. Neka, Besedini ne su tu, tako da... Sve tvoje, i znane, i neznane, u šest ujutru kupatilo, znaš već šta, lijepo se sve tamo središ i znači? Onda spavanje kreće, ali nemoj da misliš da će te to oprati.
Nemoj da misliš da ćete to obdest. Abdest? Stvarno, da, u šest ujutru abdest uzmeš lijepo kao što ga uzimaš svako jutro. Dobro, šta? Jel tebe sramota abdesta? Mene ne. Pa što ga spominješ onda? Mene ne. A što ti ne govoriš onu reč da ona treba da se vrati na pravi put? Sačekaj. Da, da. Pa ona, podsjeti me reč kako se zove. Na pravi put. Ne, reci kako je pravilna reč. Na pravi put. To, ne mogu da sjetim šta mi je rekao. Nešto na, nije na D, nego na B. A reci šta ću... Abismila. A to nije vraćanje na pravi put. Nije to vraćanje na pravi put. To ti je malo ono prije, sebi. Prije sura ovaj kad proučiš. Malo da dođe sebi, jada. Malo sebi na uvod da kaže, malo da prouči koju suru, možda se otrese ovdje, možda na rukvice još jedna fukuje. Šta te briga za to? O, meni ne briga, nego ona ludira ide i uzme abdest. Što je, ako, ne, ti, ako, si ti si ako ti misliš da ćeš ti ime mene poniziti, pa ti si onda sramota za svoju veru. Ti to ne spominješ? Čime ću ja poniziti? A što bi ti rekao? Nemoj ti meni, ja svoju vjeru imam pa imam. Rekao da ona ima haram novac za svog oca, da mu ne može dati to što je želela. Ne može, da. Ne može, da ide u džad, kako što. Da, ide u mekom idim, da on ne može. Na hač. Kad, izvini, molim te, mogu ja da pohvata više. Okej, Milane, evo ne moram ja svom ocu ništa dati, on je rekao da će on biti taj koji će da, pošto njegov novac nije haram zarađen i da će on se potruditi da... Naravno. On je rekao da muslimani braća jedno drugog pomoć. Tako, ako sam ja musliman, onda je on moj brat musliman i ja ću njim pomoć. O tebe, Ološu, mom ocu ništa ne treba kao što nikad nije trebalo. I ti ćeš odjebati od mog oca, ti mog oca nikad nećeš vidjeti u životu, niti da ti padne na pamet da ga pozoveš. Jel ti jasno? A ja znam koji su tvoji planovi bili i šta si ti želio. I da odeš kod njega i da ti pokušaš tu tvoje mučke kako se ti baviš uvijek sa tim. Da te vrati. Neće to moći. Nju da vrati. Ja ti sad kažem, ti sa mnom nikad u životu više nećeš biti. Nećeš nikada biti jer si želio. Želio si kad da budeš i poslije ovog realitija sa mnom, ti ja. To vrlo dobro znaš. Da li ste viš pristim onim riječima koje si pričao da bi uradio poslije? Naravno da ne. Naravno da ne. Ja sam rekao poslije ovog realitija. Kako sad kažeš da bi poslao mog kada oca? Je raskinula, da bi kada je raskinula s Filipom, kada smo se mi pomirili kad mi je ostavila poruke, ja sam rekao, mislio da je sve o neka zajebancija, ja sam rekao i ono što sam govorio ovdje. Molim! Da ću možda čekati poslije realita. Ma ne zajebancija, kako si to mislio kad si viđao sve normalno? Kakva zajebancija? Poslije kad smo se pomirili, kad si ti krenula da govoriš šta si govorila. Pozdrav za Dumbo. Pozdrav za sve, ma pozdrav za svu moguću mamu, za sve moguće ljude. Ja ih pozdravljam puno. Polako, svi ćemo se stresti negdje jednog dana na nekom lijepom mjestu. Ja se samo nadam, vidi, ja se samo nadam da i dalje stojiš pri onim riječima koje se... Naravno da ne. Stojiš. Naravno da ne. Stojiš. Naravno da ne. A mene ne interesuje, ja neću ništa pričati, ne zanima me. I govorio sam da sam mislio da je ovo sve neka zajebancija. Tad sam bio u tom svom ludilu, nikom nisam verovao što mi govori. Ne, ne znaš o čemu pričaš, niti bilo šta. Ne znaš o čemu pričaš. Rekao sam da me ne interesuje. A to što sam govorio da ćemo posle, što sam mislio da ćemo da odemo u Sarajevo da završimo šta trebamo, ja sam javno rekao, Davide, piši tamo doktoru da se sprže svi oni embrioni. Sve ono što je zaleđeno da ode na pržionicu. To sam rekao, ja sam sve rekao. Sam ja to rekla. Ma ja sam rekao sve nek se uništava, nikakav kontakt. Kad si ti uspala je rekla, rodiću dete, blago je, Bože, da. Drago je. Ja sam rekao sve na pršenje. Ma sve, ja sam rekao sve na pršenje. Snimak moj nek se pošalje doktoru. Ja, kao jedan od članova koji je tada učestvovao u vantelesnoj oplodnji, imam pravo da stopiram. Ne može se ništa desiti ukoliko jedan član... Da li ti stvarno misliš da bi neko išao da pravi tvoje dijete? Ma ne, interesuje me ti kad si to rekla, beži, bežim, sklanji se od svega. Ja ti samo kažem, kako dete, kako da ćeš prezime. Svog oca ja zaboraviti, kažem, hvala Bogu, pa će morati prezime da se odreši. Milane, sve ovo rešava. Danas što je rekao, ja znam, ponovo je rekao... Znaš što misliš konkretno? Ovo što čekaj, je rekao da sam ja, vidiš, vidi ovako sad, samo da razjasnimo situaciju. On sada indirektno, odnosno ne indirektno, nego direktno se obraća mom ocu gdje mu napominje, da je samo malo Đedoviću, gdje mu napominje da su moje pare ovdje, sačekaj, gdje su moje pare ovdje, kako on kaže, haram zarađene. Proklete. Proklete. I on to aludira mom ocu, jer sam ja planirala za svog oca da ga pošaljem. Kakav si? Pa on to zna. On zna da ti je ovo haram para. Dobre. Dalila, molim te. Dalila, molim.